kajim halalim kurac. Ja za takve stvari. Tebi je sad jasno zašto ja ne znam njima da kažem neću. Ja poštujem Maju. Meni u trojici pritisak skočio. Ovo sam se nagala. Sad zato ti kažem, zbog večera s hladnom vodom se ispljeskaj. Malo odmori. Vidi, na pritisak jebeni, mislim, nije to baš jednostavna stvar. Evo, ja sad gledam za Kuličku isto. Za 2 minuta su se stvorili. Da. Vidi, bre, jebot. Sve drugo, nebitno, ali to... Alalim, kurac, da čuvi i ne čuvi. Jebovi pare, sve u piču komadu. Ja sam takav čovjek, ja bi poginula za to. I ako nima ništa, ne treba šta. Sve je slobodno na tu nuzi. Joj, svako. Stvarno svaki čast. Ma, idi bre. I to ne smije da se zaboravi. Zato ja... A vidjela sam po njegove reakcije da zna da sam bila dobra. Pa naravno. Pa naravno. Naravno. Vidi, ti znaš da je on bantoglav i ono što je pokazao, da ima svoj stav i da ne jebe ništa, jeste on mlad, ali... Gdje ga tresemo? Tresi dole, ja ću obrisati, imam džogu. Brisala sam juče i vidi, bilo čisto kao apoteka. Ali vidi, da... Je ovo tvoje? Nije. On, da to nije siguran i da nije... ne bi se tako... On ne bi ni došao. Ne bi. Ne bi. Ma, nema šanse. Što da se... Što da... Ko veli ova pravi sranja i jede govna, koji će kurac zar? Nikam. A znaš, i kroz vaše svađe za obične sitnice, bezazlene, kakav je stavimo, ili tako? Što bi došao? Rekao mi je, znam šta je. Znam pre, ali sad ne. Pa to se vidi. Samo ne bih, kažem ti, volao da se dopisuje da uradi nešto jer ne zaslužujem to. A nije on pokvaren. A nije on pokvareno dete. A vidiš po njegovim reakcijama i kad se svađate i kad se pomirite se. Nije on pokvaren. On je ovdje uradio što je bio pijan i što ste se grebali i što... iz inata. Tako si ti preterala. A dobro, tek ste se upoznavali, tek krenuo mi u vezu, ovo, ono. Sve to i za vas. Što bi tamo povredio? A ti ništa ne radiš, niti ćeš uraditi. I sad treba da budiš jača nego ikad. Samo. I zaprečati sve ovo prethodno i možeš da se nosiš. Top si. I samo to je u fora. Da, i znaš kako tu da razmišljam. Ej, ako nešto tako se desi, ja ne mogu ništa promenim. To je tako. Neće da se desi. Ti grešku napraviti nećeš i on će to poštovati. Dečko nije pokvaren. Znaš? Joj, kad sam ga vidjela. Duša mala. Kada kako, ne znam kako mi prizvam. Sludila si, pa da, sludila si. Šok. Ja ne vjerujem šta gledam, vidim ljudi u bezbeđenje, ne vjerujem dok vidi Bilala, jebote. Ja mislim da ti haluciniram. Pa da zidam s takvim stvarima, jesi da? Ko što sam, jedva je nekada u koga sam izvukla, stagala, ko kapija, kakav kapija, nema kapija. Dobro je čuti, ja srećna te došla. Odlično izgleda u licu. Da. A tu bi se brzo oporavio.
Pa vidiš i po njegove reakcije, brate, da nema ništa. Šta će, ležat će i pratit će nas. Ja nisam htjela da vam smetam, neko ajde, svaki minut vam je važan, a posle vidim da da mi ovaj odnešem u stvari, shvatila sam da će, pa i jeste mu najbolje kući. Gde će bolje da se oporavi? Pa da. Ono majka i kuva i... E da pazite, stvarno... Jebi ga, kad se to desilo, šta ćeš? Jo. Jer ako to obuzi me sumnja i to nešto kao da on će ovo, on će ono, cijela ćeš sebe psihički opteretiti, a što? U meni što napred je loše, misliš, misli dobro. Da, a i ako nešto bude, šta je to mogu? Pa ako bude, najvidljiviji. Šta da šta? Niko nije umro, živi ste, zdravi ste, idete dalje. Jer vidi svaki bol čoveka i očusni i oplemeni. A mladi ste, brati, i ti si mladi, ide život dalje. Bitno je da nije do tebe. Kapiraš? Ja znam da ti nećeš pogrešiti. Znam ja. Ja tebe tako ne poznajem. Tako da... Ajde, ljubavi, umij se. I idi, jedi nešto i malo iskuliraj, jer čeka nas naporna noć. I vidi, što manje priče sa svima, jer nemoj da se opterećuješ. Pitanja pod pitanja, pretpostavke, rezoni. Pusti bre ovu priču po materinu, ajde. Svako različito misli. Jeste ovo. Izmi slobodno, to je čisto.